U petak 11. oktobra u osnovnoj školi Vuk Karadžić održan je vašar koji se već nekoliko godina za redom organizuje u okviru obeležavanja Dečije nedelje. Ovaj vašar se organizuje svake godine u školi Vuk Karadžić povodom Dečije nedelje. Ne samo vašar, nego niz aktivnosti. Ove godine smo imali kao i svake prijem prvaka u Dečiji savez, pa smo pogledali pozorišnu predstavu. Bila je zamena uloga gde su đaci starijih razreda predavali mlađima, pa smo juče imali predstavljanje novog sporta korfbola i evo danas na kraju nedelje vašar u čemu deca uživaju. Pa poenta je druženje, solidarnost, da skupe nešto čime će se posle počastiti, ponoviti i tako. Svakako u ovoj manifestaciji najviše su uživali mališani iz osnovne škole Vuk Karadžić. Da li ti se sviđa vašar koji ste organizovali u vašoj školi? Da. A što se sve može naći ovde kod tebe na štandu? Pa sokovi, kolači, kokice i slatkiši. Ja vidim da je ovde kod vas najveća gužva, ali kupuju? Da. Šta vi prodajete ovde na vašaru? Na vašaru prodajemo knjige, prodajemo kolače, sveske, sokove, slatkiše i prodajemo autice i tako. Kaži mi šta se najviše prodaje? Pa za sada smo najviše kolače i sokove prodali. To im se najviše sviđalo za sada. A kaži mi ti kako se tebi sviđa ovaj vašar? Baš je strava vašar. Baš smo puno prodali i lepo jako. Na štandovima su posetioci u okviru vašara bili u prilici da kupe kolače, kokice, igračke, crtane filmove, knjige i još mnogo toga. Posetioci su bili zadovoljni ponudom, pa su tako mladi trgovci na vašaru prodali većinu proizvoda koje su pripremili.